Si spremna? Jesam. Si sve provjerila? Jesam, mama. Ajde, idemo, trebali smo... Ajde, pusti ja ću. Ajde, idemo. Ajde, daj, zakasnit ćemo. Ja sam Vera. Moja kćer Sonja mi je sve u životu. Kad je saznala da je primljena na studij u drugoj zemlji, nikad nije bila sretnija. A ja nikad nisam bila zabrinutija, jer nisam znala kako da joj pružim ono što tako jako želi. Biće sve u redu, mama. Znam da hoće. Ej, jesi uzela putovnicu? Jesam. Okej, kartu imaš isto. Mama, ne moraš me pratiti. Ipak, na kraju sam uspjela. Pazi na sebe, mala, si čula? I nemoj radi gluposti. Ajde, briši sad, ajde.